Ovo je Balkan. Mnogi narodi tu žive. Mnogo je vera koje se na ovim prostorima ispovedaju. Mnogo je krvi proliveno kroz vekove. Mir nikada nije trajao duže od 50 godina. Taj najduži mir prekinut je 1991. godine. Šta je to što čini Balkan buretom baruta? Da li su to ljudi koji tu žive ili ih neko sa strane tera na to? Ko pali fitilj na tom buretu? Da li se taj fitilj pali sam od sebe? Volim Balkan i ljude koji tu žive. Volim i njihove običaje. Želeo bih da fitilj na balkanskom buretu baruta jednom zauvek izgori. Nažalost, sumnjam